Pozdrav, stari, danas imamo novi klip na kanalu, takmičimo se ko više zna o fudbalu. Krećemo, kraljevi! Prvo, kao što vidite, tu je neki bradati magarac, Messi, šta radi Messi? Messi, desi. A, Messi. E, šta ćemo s njim? Juj, slučajno sam kliknuo, a dobro, nisam vidio. 30 godina ima. E, kurvo, vidio si kad sam krenuo. Nije znam. Ovo se ne važi. Vidjeli smo 30 godina, ovo se ne važi. Idemo dalje. 32. Ronaldo. 31. 32. 1-0 za ovog debila malo. Marcelo. Marcelo. Marcelo ima 31. 33, kralj. Ovo je motori. Ajde. Ajde. Ti si bio bliži, 2-0 za tebe. A ne igram ko je bliži, koliko? DGA. DGA ima 26. 28. Donnarumma samo bio... Ovaj ne zna ni koji je, otkad nisam gledao fudbal. Donnarumma ima 18. Ili 19. 18, 19. Mali seri, idemo dalje. Antonio Griezmann, on ima 28 godina. 26. Joooo, čao! Lavezzi. Lavezzi ima 29. Ovo 29. Ovo ako nema 35 ubije. Ajde. Eto 32, ja bliži. Ne igramo na brzinu. Rooney ima... Ronnie Coleman, ne. 38. 36. 31. Ibra ima 34. 34. Ajde. Buffon. Gianluigi ima 42. Čuti. 39. Oooo. Koliko je 5-0? Raketić 29. Znam ovaj Hrvat. 29. 28. Pogba ima 29 godina. Pogba ima 25. Sanchez ima 29. Ima 29, ja slažem. 28. Benzema ima 33 godina. Nije, ima 30. Koji ti je ovo, Matić? Joj, moja Srbenda ima 31. 32. Nije više, to sam kratak klip, 3 minuta. Imaš što da kažeš povodom ovog gubitka? Povodom tog gubitka, mogu da ti kažem da si bio si loš. 6-0 za mene, možda više. Možda ovoliko. Ljudi, ovdje da vam kažem obavještenje da posjetite naš Instagram profil, link će biti u opisu videa i da vas obavijestimo da nećemo snimati samo skečeve, već i druge stvari, samo ne gameplaye. Možda odjaviš?